I još pričamo o sportu. Odbojkaški klub Borac u Starčevu vratio se na staze Stare Slave iz 90. godina prošlog veka, nakon što je ponovo ušao u Superligu Srbije, najelitnijeg domaćeg takmičenja. Da, tamo je naš Dragan Mukašinović. Dragane, čuvena pančevačka hala, veliki broj sportista, odbojkaša, košarkaša. Evo, trenutno pričamo o odbojkaškom klubu. Kakve su ambicije kluba, recimo? Pa, Borac naravno ne bi bio tu gde jeste da nema verovatno najveće ambicije koje može da ima s obzirom na to da igra u našoj najjačoj ligi. Gospodine Joviću, prvo kako ste uspeli posle, ne znam, 12 godina recimo da se vratite opet u Superligu? U pitanju je bio entuzijazam, u pitanju je bila prvenstveno rešenost igrača da dokažu da vrede. U prošloj sezoni, opterećeno je koronavirusom na kraju sezone, sa svim problemima koje je to nosilo, igrači su izneli kompletan teret i doveli Borac na mesto njegovog najvećeg uspeha, odnosno povratak u Superligu Srbije. Dobro, kakve su vam sad ambicije kad ste tu gde jeste? Odbojkaški klub Borac je osnovan davne 1978. godine, prerastao iz jedne školske sekcije u klub i od tada se trudio da bude uvek ozbiljan takmac svim timovima sa kojima je bio u ligi. Naš cilj je da poboljšamo organizacionu strukturu u klubu, da probamo da dođemo do većeg budžeta i naravno po prvi put u svojoj istoriji da opstanemo u Superligi. Nismo prvi put u društvu najboljih, ali smo nažalost u svim prethodnim pokušajima odmah u prvoj sezoni ispadali iz lige. Ove godine cilj je da opstanemo i da pokušamo da postanemo stabilni superligaši. Smatrate li da postoje šanse s obzirom na kvalitet drugih ekipa koje su vam konkurenti? Uvek je teško kada uđeš iz nižeg ranga u viši rang. Moraš prvo da se navikneš na nove uslove. Mnogo se jače trenira, mnogo su bolje ekipe, mnogo su bolji igrači. Mi smo u naš klub doveli nekoliko igrača koji bi trebali da poprave naš kvalitet. Naravno, uvek je na početku teško, između ostalog i zbog toga da se svi ti igrači ne priviknu jedni na druge, kao i naši najbolji igrači koji su izneli kompletno teret igranja u prvoj ligi da se naviknu na igranje u Superligi. Verujemo u to da možemo. Mi želimo to i učinit ćemo sve što je u našoj moći i kao uprava, ali i sportski deo tima, igrački kadar, da ostvarimo najveći uspeh kluba. A financije mogu li da prate sve to? U ovom trenutku ne u potpunosti, ali smo potpuno sigurni da u gradu u kojem obitavamo zajedno sa ostalim sportskim društvima imamo maksimalnu podršku i da će u budućnosti, kako se stvari budu sređivale što se tiče i gradskog budžeta i problema sa koronom i sve ostalo, odbojkaški klub biti prepoznat kao nosilac odbojkaškog sporta i da ćemo u buduće biti tretirani, barem kao što smo bili i do sada, zato što smatram da smo i do sada imali punu podršku naše gradske vlasti. Hvala vam mnogo i mnogo sreće u daljem takmičenju. To je bio jedan raport iz hale. Dakle, za kraj ovog programa, hvala vam što ste jutros bili sa nama iz Pančeva. Dobri i lepi pozdravi svima vama u studiju i svim našim gledalcima, naravno, pa do gledanja. Dobar i lep pozdrav iz Novog Sada, naš Dragane, pravo da ti kažem. Čuvaj se ti vetra danas i narednih 7 dana, ako Košava tako bude. Jer 7, koliko sad, kako ide sad u Banatu? Neparan broj, neparan broj. Će biti 7, pa onda 21, ne? Pa ne, kad... Slušamo te, slušamo te. Ide 7 dana, ukoliko duva Košava onako kako treba da duva, a nedelju dana ukoliko duva sa druge strane. Šta da očekujemo od ove današnje? Stavit ćemo cigle u džepove, ništa se ne brinite. Šta od ove današnje da očekujemo? Ruki u džepove čuješ, ali imaš i preporuku sa juga Banata. Ova danas će duvati danas celog dana, to je sigurno. Nema nam spasa. Ako dolazimo u Pančevo, bit će ruki u džepovima. Dragane, hvala puno. Hvala mnogo što si bio sa nama. Da, nema nam spasa, propasti nećemo. Tako je, držimo se. Hvala. Dragan Lukačinović uživo iz Pančeva.